I prvi sam vidio našu prvu epizodu Sky House. Evo vidite što je velika petina dole. Bolje da bežimo mi odavde. Poveći ćemo nigde. Dobro, znači ćemo sada nekako sada trebamo napraviti, mislim, evo što sve imamo kokoške, svinje, krava, ovac i rubenica, to je 100% za seme, znači ja ću to pojesti, zaboravit ću, uzmem ja bolje seme, tako da postavim. Drugo, trebamo napraviti kramp i iskopati ovo, da bi kamen, da bi mogli napraviti kameni kramp. To je jebe da slepi miš. Kako ćemo napraviti kramp? Drveta, ali rešimo tako kuću, ali samo ali... Aha, to je dobro. Posle ćemo mi dojeti kuću. I ljudi, danas ćemo praviti stonove. Ne znam kako se zvalo, znam stavit ćemo lavu i vodu i napravit će se kamen. Sve ti to vidite kada napravim. Sada ćemo malo kopati ovog kamena. Da, pročitao sam tamo u pustva da treba biti na lako. Znači nikako, samo treba biti na lako, nije teško ni na... Treba će nam dosta kamen. Propade mi kamen, sram ga bilo. A hrče dole creeper, možda vi to ne čujete, ali ja čujem. I to je opasno. Creeper zahrtava. Znači sada ćemo uzeti i trebate nam jedna bakla. Dole to tu, idemo ovako. Ovdje ćemo nemamo negdje trubu. Pa šta kad bi? To su naši trubovi. Šanse. Tako, ovdje da mi je traži nam još kamen. Gdje će mi ovaj kamen koji su tu? Pa vidi, odmah smo to naše uglja. Pa sad ću tu potpuniti u zemlju. Imamo zemlju često. Da, zaboravio sam da vam kažem, treba se ovdje staviti baklja da ne bi se opet, da se ne zavadi. I evo ga. Tu treba biti rupa. Lapis. Jao, ajde zavadili se voda. Čekaj, možda ovo i radi. Da radi, zašto sam kopao, nema veze. Mislio sam da će se ovo pretvoriti u
Ja, sjeti se u obsidian lava da će se pretvoriti, ali neće. Čuj. Sve što ovdje trebamo uraditi to je da napravimo farmu, imamo od svega po dvoje, bilo kako. Već snimam 5 minuta. Sada ovako, sada ćemo sve to popuniti. Da uzmemo ovo. Tako da napravimo. To tu. I sada ćemo ovo produžiti. Dalje. Gdje je? I nebesa. Ide kao Boba Persa. To sam smislio sada. Da, vidimo. Ovdje. Ja što mrzim ovaj zvuk ovih creepera. Da vidimo ovako. Ti creeperi su 100% tu dole. Sada ćemo napraviti mač i provjerit ćemo. Da, i kao što vidite ovdje imate dve pećnice. Tu su dve pećnice i ovdje je jedan krevet. Sada ćemo napraviti... Sada ću da napravim... Ovdje ćemo još trašiti ovo. Idemo da posadimo drvo ko ljudi. Se vidi da smo ljudi. Nema više. Sad ćemo tu negdje drvo. Nismo uzeli. Nema veze. Tako, to će izrasti, a mi ćemo ovo uzimati još. Dobro, nema veze. Koliko se brže prave ovaj gradostan. Treba nam 21. Idemo još koliko nam fali. Jedno. Dve. To je to. Moramo ići spavati. Evo ljudi, ovo je naša prva noć u Skyhouse. Skyhouse, tu bi se prevelo kao kuća na nebu ili nebeska kuća. Idemo opet ovako, eto zašto sam rekao da će nam trebati 21. Ja sad sam htio povedati. Ja ne znam da li vi čujete ove creepere, ali oni su stvarno smorni. Znači, morate isključiti zvuk opcije.
Evo materija njima, oni samo tu meni zvižde. Samo kažem. Hrče. Hrkaju. Kušćeš. Znači ljudi, ja mislim ovo, nešto sam htio reći, ali sam zaboravila. Evo već snimam 10 minuta. Znači epizode će biti negdje oko od, znači minimalno 10 pa maksimalno 15 minuta, možda malo više. Da, moramo napraviti stalni izvor vode. A vodu ćemo naći, evo sada ćemo napraviti mač. Pa evo. Gdje mi upadne tu neko? Majke. Nije. Dobro, imamo ovo. Sitit ćemo dole. O, pa vidim jedno, tu imamo na početku rude. Još to mrzim. Ide. Evo već imamo neke rude i već imamo tu zombi. Je. A 100% ima tu neko zombiće. Mini. Vi dole, jeste živi? Svimo dole da ih ubijamo. Ljudi moji. Ovo je nenormalno. Eto, jeste vidjeli ono predsjednije? Ljudi moji, ovdje ima experience-a koliko vi god hoćete. Ali ja, pošto nemam mač, ja od ovdje bežim. Mislim, nije me mene strah, oni ne mogu me dohvatiti. Ali nemam mač. Što je najveći problem? Nema mač. Oh, motherfucker. Jo, što sam ja ubavila. Evo ljudi, meni je ovo baš trajalo kratko, već snimamo 14 minuta. Znači ja sam rekao od 10 do 15 minuta maksimalno. Minimalno 10, maksimalno 15. I ljudi moji, to bi bilo to sve za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj.